Dobar dan, dobrodošli u Beogradsku hroniku, ja sam Olivera Perkovski. I kad god je vremenska prognoza prva vest, izvesno je da sa sobom nosi neku nevolju. Kiša koja je danas od podneva počela da pada u Beogradu, već je u nekim delovima grada zaustavila javni prevoz, a nije malo Beograđana koji su danas došli kući mokrih nogu. Ali nije isto svuda. Prema zvaničnim podacima, najviše padavina bilo je u Pančevu, čak 40 litara po metru kvadratnom i to samo u jednom satu. Jaka kiša padala je i na Vračaru, Novom Beogradu, Karaburmi, levoj obali Dunava u centru grada. I ovo što upravo gledamo su prizori sa beogradskih ulica. A kako je u ovom trenutku, reći će nam Sanja Belović koja je na autokomandi. Tamo je jedno vreme bio obustavljen i tramvajski saobraćaj. Sanja, već par sati si sa ekipom na beogradskim ulicama. Možeš da nam kažeš iz prve ruke kakva je situacija? Evo ovako, iz prve ruke zaista informacija. Mi se sada nalazimo pri kraju Ustaničke ulice i možete vidjeti koliko je velika kolona. Mi od Dušanovačke pošte pa ovde do kraja Ustaničke ulice koja se graniči sa Južnim bulevarom putujemo 57 minuta. Zapravo nismo ni mogli da stignemo do autokomanda. Saobraćaj je potpuno blokiran, iako je saobraćajna policija ovde na svim raskrsnicama. Možete vidjeti onu gornju silaznu rampu sa autokomande da bukvalno automobili stoje, autoput stoji, Južni bulevar stoji, ljudi koji idu pešaka odavde od hrama kažu da stoji saobraćaj, oni izlaze iz autobusa, jer zaista ne može se proći, sve je zakrčeno. Kako su nam rekli iz gradskog saobraćajnog preduzeća, pokvario se i autobus na ulazu u Mekenzijevu, tako da je tu dodatna gužva stvorena na Slavi, kažem, od Slavi, Bulevar oslobođenja, autokomanda, Ustanička, Južni bulevar, ovaj deo bukvalno stoji. Saobraćajni policajci se bore da bukvalno propuste po par vozila. Svi sviraju, svi su nervozni. Kažem, ljudi idu peške od Slavije preko hrama, bulevarom oslobođenja do svojih kuća. Puno bara na ulicama, dosta vode. Saobraćaj je bio obustavljen i na autokomandi negde od 15.10 pa sve do 16. nešto. Znači, gotovo sat vremena nisu išli tramvaji 9, 10 i 14 takođe u Vojislava Ilića, pravo jezero kod Ateše škole, tako da ni trolejbusi nisu išli gotovo sat vremena. Sada se tamo voda povukla, saobraćaj ide, ali kažem, čini se da je najkritičnije ovde od Slavije, Bulevar oslobođenja, pa ovaj deo ka autokomandi. Ako sam vam rekla na početku da 57 minuta putujemo od Dušanovačke pošte do kraja Ustaničke ulice, možete zamislite koliko se dugo čeka u kolonama, tako i u čitavom gradu i kao što si rekla, prema prognozama RHMZ koje smo dobili pred ovo uključenje, najviše kiše palo je zapravo u Pančevu, 40 litara kiše po metru kvadratnom, zatim sledi Vračar sa 26,7 litara po metru kvadratnom, Zeleno brdo 20 litara kiše, Jakovo 17 litara kiše po metru kvadratnom i kako su nam rekli meteorolozi, i dalje se do kraja dana očekuje kiša, samo različitog intenziteta. U nekim delovima će biti manja kiša, a u nekim i pljusa, kao što smo imali da vidimo negde oko 15 časova koji je pogodio ceo Beograd. Olja. Sanja, žao mi je što ne možemo da pomognemo Beograđanima tako što ćemo im reći kako da izbegnu gužve, ali samo strpljivo, polako i koliko je to moguće bez nervoze. Hvala ti, vidimo se i nešto kasnije. Evo kakva je situacija u Beogradu, a u 35 gradova i opština u Srbiji i dalje vanredna situacija zbog izlivanja reka i potoka. Tokom današnjeg dana saniraju se posledice, a proglašene su vanredne situacije i na teritoriji grada Prokuplja, opštine Medveđa, Kuršumlije i za deo teritorije Požege. U opštini Medveđa oštećeni su lokalni putevi, voda nije za piće, a ima problema i sa snabdevanjem električnom energijom. Ovo je nešto od materijala koji smo izdvojili. Iako u toku popodneva nije bilo jačih padavina u navedenim delovima Srbije, meteorolozi najavljuju kišu i za sate pred nama. Kakva je trenutna situacija u Srbiji, reći će nam Slobodan Sovilj, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Gospodine Sovilj, dobar dan. Najpre da čujemo kakva je trenutna situacija u Srbiji.
Dobar dan iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Kiša pada u većini krajeva naše zemlje. Međutim, kao što ste rekli, u ovim ranim popodnevnim satima nije bilo većih količina kad je reč o jugozapadnoj, južnoj i centralnoj Srbiji. Tamo je uglavnom do sada palo između 10 i 20 litara kiše po kvadratnom metru. Međutim, u poslednjem satu padavine se polako intenziviraju, pogotovo u Pomoravskom okrugu, a u ovim večernjim i noćnim satima očekujemo intenziviranje padavina praktično u čitavoj oblasti južno od Save i Dunava, zbog čega u tim krajevima ostaje na snazi narandžasto meteoupozorenje koje podrazumeva količinu kiše od 30 do 50 litara po kvadratnom metru. Gospodine Sovir, da li ta prognoza znači da je zemlja već natopljena vodom, da su kanali zakrčeni i da će veći problem, kako su i ranije bilo upozorenja, biti bujični potoci pre nego reke? Upravo tako, na velikim rekama nema problema, međutim, upravo zbog učestalih padavina u prethodnom periodu poseban oprez savjetujemo za bujične potoke i dalje i za krajeve koji su u prethodnim danima imali veoma obilne padavine, s obzirom da očekujemo i u ovoj epizodi između 30 i 50 litara kiše po kvadratnom metru. U skladu sa ovim upozorenjem, u toku sutrašnjeg dana, ali preko sutra, najviše padavina će biti na istoku, jugoistoku i u centralnoj Srbiji, tako da će upozorenje u ovim krajevima ostati na snazi sve do subote. I ono što nas sada najviše zanima, u ovom trenutku kada će kiša stati, šta kaže prognoza? Što se tiče padavina, već sutra na zapadu i severozapadu naše zemlje padavine prestaju uz delimično razvedravanje. U ovim ostalim krajevima prestanak padavina će biti malo sporiji, dakle najpre u subotu u centralnoj Srbiji, a onda u nedelju u svim krajevima potpuni prestanak padavina. Početkom naredne sedmice će biti suvo i osetno toplije vreme, temperature prave letnje do 30 stepeni, tako da nam ostaje kiša još u ova naredna 2 do 3 dana, a nakon toga ipak ide malo lepše vreme. Radujemo se početku sedmice i nadamo se da ćemo je dočekati sa što manje štete. Hvala vam na ovom razgovoru. Slobodan Sovir iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Čuli smo vremensku prognozu za naredne dane. A naša dežurna ekipa biće u toku emisije u različitim delovima grada. Očekujemo njihova javljanja, a u Beogradskoj hronici danas gledat ćete i sledeće teme. Tržišna inspekcija zaplenila je više od 20 tona lažnog deterdženta za veš Ariel. Kako možemo da budemo sigurni da određena količina ipak nije stigla do kupaca? Rešavamo dilemu vozača. Da li će automobil bez katalizatora moći da prođe tehnički pregled i posle 5. jula? Šta je prepoznatljivo, a šta potpuno novo u muzici na novom albumu Bilje Krstić i njenog Bistrika? A pre svih ovih tema, pogledajte sledeći snimak. Možete da ga posmatrate i kao deo testa na takmičenju Šta znaš o saobraćaju? Ko je ovde napravio prekršaj? Budite pažljivi. Verovatno ste primetili dva prekršaja u 15 sekundi. Vozač crvenog automobila je jednako nestrpljiv kao i majka sa detetom. I zbog toga još jedno upozorenje. Saobraćajna policija ovih dana intenzivno testira vozače na alkohol i psihoaktivne supstance, ali su tu i za sve druge prekršaje. A da li treba samo kazne da nas odvraćaju od ovakvih rizičnih poteza, trebalo bi da razmislimo. Tržišna inspekcija zaplenila je 22,5 tone lažnog deterdženta za veš Ariel. Gost hronike je Aleksandar Adamović iz Ministarstva trgovine i glavni tržišni inspektor. Dobar dan i dobrodošli. Kad kažemo 22,5 tona, to je za nas ogromna količina. Šta se tačno dogodilo i kako ste došli do ovoga?
Pa, tržišna inspekcija ima širok dijapazon delovanja i mi posmatramo određena kretanja na tržištu. Postojali su indikatori na osnovu kojih je, ajde da kažemo tako, došlo do nekog blažeg poremećaja. Zbog toga su se kod nas pojavile određene sumnje da je proizvod koji se prodaje po nižim cenama potencijalno i falsifikovan. Inače, cena je jedan od indikatora koji koristimo. Mesto prodaje drugi, kvalitet proizvoda i normalno ambalaža. To je nešto što tržišni inspektori posmatraju kada žele da ustanove da li je reč o falsifikovanom proizvodu ili krivotvorenom proizvodu. Budući da imamo dugogodišnju saradnju sa nosiocima prava intelektualne svojine i da su kod nas procedure detaljno utvrđene, mi smo kontaktirali kompaniju koja je podnosila zahteva zaštitu prava intelektualne svojine i nama je u tom smislu potvrđeno da je taj prašak apsolutno falsifikovan. To što je on došao iz Turske, to ne znači da su svi kontingenti tog praška koji dolaze iz Turske falsifikovani. Jednostavno, ovde je bilo reći o tom slučaju. Naveli ste nekoliko stavki koje istražujete u svom istražnom postupku, koji sasvim logično ne možete da nam ispričate do detalje, do kraja, ali ono što gledaoce pretpostavljaju najviše zanima je kvalitet tog proizvoda. Da li je da je dospeo na tržište bio opasan za kupce? Pa, kvalitet proizvoda se procenjuje detaljnim hemijskim analizama. Međutim, ovde nećemo govoriti o tome da li je ovaj prašak kvalitetan ili nije kvalitetan. Svaki falsifikovani proizvod nosi određeni rizik. Taj rizik jeste po bezbednosti zdravlja i život ljudi, bez obzira da li je on kvalitetan ili nije kvalitetan. Vi u tom slučaju kada falsifikujete neki proizvod, učestvujete u nekoj vrsti kriminala, da li je on organizovan ili ne. Ako kupujete falsifikovani proizvod, vi pomažete taj kriminal. E sad, kada se vratimo na ovu priču oko kvaliteta proizvoda, možda neka kopija deluje kao original, ali to ne znači da ona ispunjava sve one standarde koji taj proizvod mora da ima da bi se nalazio na srpskom tržištu. Srećom, kod nas postoje standardi jer su propisi u našoj državi harmonizovani sa propisima Evropske unije i zato je borba protiv krivotvorenja ili falsifikovanja proizvoda, pa i po tematici usaglašenosti i bezbednosti proizvoda na jako visokom nivou, ne samo u zakonodavnom smislu, nego i u praktičnom smislu. Doćemo do zakona i do predviđenih kazni, ili ono što me zanima pre svega je još jedna bezbednostna stvar, a to je jedan kontingent ste zaustavili. Da li postoji mogućnost da je pre toga neki kontingent prošao i dospeo na tržište i da li imate informacije za naše gledoce, da li to možda se nađe u prodavnicama, na pijaci, internet prodaja, kakve su vaše informacije? Ovde je reč konkretno o prodavnici, ali ja neću navesti o kojoj prodavnici je reč, jer nije postojala namera lica da falsifikuje. Znači, on nije falsifikator. U svakom slučaju ne nalazi se taj prašak sada na tržištu? Sada se ne nalazi na tržištu. Ovaj kontingent i još neki kontingenti se ne nalazi na tržištu. Ono što je naš zadatak nakon ovoga, da usmerimo svu svoju pažnju, da na mestima na kojima se inače pojavljuju krivotvoreni proizvodi, izvršimo određene radnje, upravne radnje i da dođemo do podataka da li su ti proizvodi falsifikovani ili ne. Vi ćete zateći na nekoj pijaci, ja ne kažem sada, evo da budemo jasni, na nekoj pijaci neko će videti neki prašak. Ali ako taj prašak nema deklaraciju koja je predviđena po zakonima Republike Srbije, to da znate, proizvod od zemlje porekla, ko je uvoznik, koga stavlja na tržište, to ljudi moraju da pogledaju kada kupuju proizvod. To svakako znamo i obratit ćemo pažnju, ali sad svakako očekujemo da se krivac kazni. Nešto ste spomenuli da nije kriv. Nije poenta u kažnjavanju. Pa nekad je jedino delotvorna. Jedino je delotvorna, ali najdelotvornija mera u ovom slučaju jeste sklanjanje robe sa tržišta. Falsifikovane robe sa tržišta ili nebezbedne robe, u ovom slučaju je tretiramo podjednako i kao nebezbednu i kao falsifikovanu. Ali ko je odgovoran? Odgovoran je falsifikator. Mi znamo ko je kupac, ali kupac u trenutku kupovine je bio apsolutno savestan i sproveo sve radnje koje su predviđene zakonodavstvom Republike Srbije da se taj prašak nađe na teritoriji naše zemlje. Međutim, ono što se zapravo desilo jeste da se taj prašak falsifikovao u Turskoj, odakle vodi poreklo.
Ne postoje određeni zaštitni kodovi na ambalaži na osnovu kojih se utvrđuje da je ta ambalaža zapravo falsifikovana. I to znači da kad god vidimo da je nešto jeftinije, mi bi trebalo da obratimo pažnju na deklaraciju. Rekao sam, osnovni indikatori da li je proizvod falsifikovan, jeste cena, jeste mesto prodaje, jeste kvalitet koji možete da vidite na recimo za stvari, za tekstilnu robu i normalno imate ambalažu. To nam je manji problem, veći problem i ono što nas zabrinjava su nam hemija. Istog dana kad ste zaplenili ovoliku količinu praška, zaplenili ste insekticide. Gde i koliko to može da bude opasno? Ipak insekticidi, to je neka ozbiljna hemija. Kada govorimo o insekticidima koji su istog dana zaplenjeni na području Rume, sprečena je 110 litara koncentrovanog insekticida, da ne spominjemo Marko, ali ono je već bilo sredstvima javnog informisanja, ono služi za zaprašivanje različitih voćarskih i povrtarskih kultura. I sad, da li znate koju površinu bi pokrila? 400 hektara. 400 hektara. To je ozbiljna površina. I mi smo posebno ponosni, i ministar i svi zaposleni što smo odradili taj posao, da ga tako nazovemo, ili tu akciju u saradnji sa tužilaštvom i ministarstvom unutrašnjih poslova, jer smo bukvalno sa tržišta sklonili švercovan proizvod koji ni pod kojim uslovima ne bi smeo da se nađe na tržištu Republike Srbije. Izvinite, švercovan proizvod znači da su tu kazne ipak biće nešto oštrije, pretpostavljam. Biće. Dobro. I da li ovo nadamo se da će biti. Nadamo se da će biti. I da li je ovo najveća zaplena kada pričamo o 22,5 tona koju ste u neko skorije vreme radili ili ne? Prosto da nam približite. Apsolutno i nije, recimo, protekle sedmice je bilo nego oduzimanje falsifikovanih proizvoda tekstilne robe u vrednosti od 100.000 eura, a ono na što smo posebno ponosni i po čemu je tržišna inspekcija širom Evrope poznata kao jedan od najefikasnijih organa u suzbijanju falsifikovanih i krivotvorenih proizvoda, jeste razbijanje jednog lanca proizvodnje i prodaje falsifikovanih proizvoda proizvođača. Ajde sad, to je popularan šampon, da ne spominjemo. To je već vaš posao, oslonit ćemo se na vas. Nama je važna pre svega bezbednost. Bezbednost. U svakom slučaju, kada je reč o tržišnoj inspekciji, mi smatramo da je falsifikovani proizvod nebezbedan proizvod i da on nema mesto na tržištu. I nama je to jasno. Hvala što ste bili gost Beogradske hronike. Aleksandar Adamović iz Ministarstva trgovine i glavni tržišni inspektor. Dakle, oni koji se ne razumeju mnogo u automobile, proteklih dana intenzivno su se raspitivali o tome šta je katalizator i čemu služi. Razlog, pojavila se informacija da bez tog dela već od 5. jula neće moći da se registruje ni jedan automobil. Tragom te informacije pošao je i naš reporter i evo priča. Sa novim automobilom ide i katalizator. Tako bi makar trebalo da bude. Ali trenutno vlada određena konfuzija oko ovog, kod nas pomalo kontroverznog dela koji reguliše emisiju izduvnih gasova. Na snimanje smo pošli sa dilemom da li će vozači čiji automobili nemaju ovaj deo na tehničkim pregledima od 5. jula imati problema. Novom dopunom pravilnika koja je izašla pre par dana, se u principu za vozače ništa ne menja. Sa gledišta vozača od 5. jula se ništa neće promeniti. Mi u principu ne kontrolišemo, teorijski da, mi kontrolišemo na tehničkom pregledu posjedovanje katalizatora. Međutim, ono što mi radimo je kontrolišemo izduvne gasove. U Nacionalnoj asocijaciji tehničkih pregleda kažu da se sporne odredbe odlažu za još 2 godine. Inače, ovaj deo je već godinama na meti lopova zbog materijala od kojih je napravljen, dragocenih metala, zbog kojih mu cena nije zanemarljiva. A kako vozač može da zna da mu je neko u toku noći na parkingu skinuo katalizator, pitali smo stručnjake. Kako vozač to zna? Zna pre svega zato što mu je check engine lampica upaljena. Znači, on ima vizualnu identifikaciju da mu sistem ne radi. Tako da njemu uopšte nije bitno da li on ima ili nema katalizator, ne mora to da proverava, ili da li mu katalizator radi ili ne radi. To će mu biti jasno naznačeno. Osim toga, ima još 2 godine vožnje na tehnički pregled, znači još 2 tehnička pregleda, gde će biti mereno sve to, odnosno gde će biti mereni izduvni gasovi, tako da će on 2 puta biti opomenut da mu nešto ne valja.
Dešavalo se i da su neki automehaničari predlagali vlasnicima automobila da ga uklone. Radili su to ranije mehaničari, izbace katalizator da bi vozilo bolje vuklo, jer dolazi do zapušenja tog istog katalizatora. Sada imamo sredstvo za čišćenje tih katalizatora. Imali su ranije primitivna sredstva, pranje solnom kiselinom, puškom pod visokim pritiskom, ali tu uglavnom dođe do oštećenja samog katalizatora. Ipak, automehaničar Nenad Marković nam objašnjava da svako vozilo koje ima fabrički predviđen katalizator mora da ga poseduje. Stručnjaci objašnjavaju zašto je katalizator toliko važan. Prilikom potpunog sagorevanja od fosilnih goriva se dobija ugljen dioksid i voda, odnosno vodena para. Međutim, pošto proces sagorevanja nije savršen, mi imamo i neke produkte nepotpunog sagorevanja i neke nusprodukte. Produkti nepotpunog sagorevanja su ugljen monoksid, nesagoreli, odnosno delimično sagoreli ugljovodonici, a nusprodukti su azotni oksidi. E, kako bi se anulirali ovi nepovoljni produkti sagorevanja, u katalizatorima dolazi do nekih hemijskih reakcija. Tako da je faktički uloga katalizatora da putem hemijskih reakcija te nepovoljne produkte sagorevanja pretvori u ugljen dioksid i vodenu paru. Emisija štetnih gasova je znatno veća bez katalizatora, ali i tu postoje razlike, kod benzinskih i dizel motora. Svakako za sada je jasno da će vlasnici svih automobila, najverovatnije od 5. jula 2025. morati da imaju ispravan katalizator. Kada je u novogodišnjoj noći potonuo jedan od najvećih beogradskih splavova, najvažnija vest bila je da su svi bezbedno evakuisani. Istraga o razlozima zbog kojih se freestyler našao na dnu reke i dalje traje, između ostalog i zbog toga što splav još uvek nije izvučen iz Save. Još iz Save vire delovi splava freestyler koji je potonuo u novogodišnjoj noći jer je bio preopterećen. Vlasnik je polovinom januara dobio nalog da izvadi splav iz vode i za to je dobio rok od mesec dana. Umeđu vremenu on je izabrao firmu koja treba da izvadi splav, a Lučka kapetanija je izdala potrebnu dokumentaciju. Svedoci smo da je voda izuzetno visoka, do pre neki dan je bila i u granicama redovne odbrane od poplava, mutna, brza, tako da svi vode računa o tome, o aspektu bezbednosti, na čemu sam i ja insistirao i svi iz Lučke kapetanije Beograd insistiramo, kao i sve ostale kolege u Republici Srbiji, na bezbednosti samih učesnika u plovidbi, a ovde u konkretnom slučaju na bezbednosti izvođača radova. U firmi koja će vaditi freestyler rekli su nam da su spremni, ali da i dalje čekaju povoljnije vremenske uslove. Splav će biti izvađen, kako kažu, takozvanom kombinovanom tehnikom. Ispod splava će biti postavljeni baloni u koje će se upumpati vazduh koji treba da podigne konstrukciju. Biće postavljena i skela sa dizelicom. Tokom vađenja posebno će se voditi računa o bezbednosti ronilaca, ali i da splav ne ugrozi susjedne objekte. Incidenti poput ovog sa freestylerom srećom su retki. Prošle godine se desilo da su dva manja ta plutajuća objekta potonula, ali tu su van plovnog puta, ne predstavljaju opasnost po ostale učesnike u plovidbi, ne predstavljaju opasnost po bezbednost plovidbe, tako da su vlasnici sami pristupili vađenju tih objekata. U Srbiji samo nekoliko firmi raspolaže dizelicama koje mogu da podižu teške terete iz vode. Preduzeće Ivan Milutinović ima dve takve dizelice. Ova mehanizacija je korišćena za uklanjanje delova konstrukcija mostova srušenih u bombardovanju, ali i pri izgradnji novih. Potonule objekte nije lako izvaditi, jer veliki deo posla mora da se uradi pod vodom u uslovima slabe ili nikakve vidljivosti. U zavisnosti od veličine i mesta, od toga da li objekat mora da se seče i izvlači u delovima i od toga gde se delovi odvoze, radovi mogu da potraju i više nedelja. Nije to samo doći sa plovilom, zakačiti neki teret i izneti ga vani, znači, nego tu mora da se prouči kompletna, znači, uslovi da bi se neki teret izvadio. Znači, mora sići ronilac, pregledati da li to nije eventualno u mulju, da nije nešto se zakači još dodatno, način kako mora se zakačiti to, znači, da bi se moglo izvući. Znači, cela tehnologija bi morala da se sagleda teret i koliko. Kad izvadite sve to vani, gde to posle da odložite. Grad planira da sa Savskog nasipa na Novom Beogradu ukloni više od 70 splavova. Svaki od njih pre uklanjanja mora da bude tehnički ispravan da bi mogao da plovi. Neki od njih su velikih dimenzija, a za sve njih treba pripremiti odgovarajuće mesto za privezivanje. Kogod da dobije taj posao, suočit će se sa velikim logističkim izazovom.
Najavili smo na početku emisije da će se naša dežurna ekipa javljati iz različitih delova grada. U ovom trenutku ipak nam se čini da nisu uspeli daleko da stignu od prvog mesta javljanja. Velika je gužva bila. Sanja, kakva je trenutno situacija na beogradskim ulicama? Olja, i dalje velika gužva na beogradskim ulicama. Mi zapravo do raskrsnice sa Ustaničkom ulicom i Južnim bulevarom stigli smo ovde do veterinarskog fakulteta, do te zone. Možete videti koliko je velika gužva iz oba pravca, i iz pravca Slavije i iz pravca autokomande ka Slaviji u ovoj baštici koja je predviđena za tramvaje i autobuse. Sada su tu i automobili, snalazi se ko kako može. Autobusi jesu jedni iza drugih, ali prema rečima gradskog saobraćajnog preduzeća i uprave saobraćajne policije, rekli su nam da je sada mnogo bolja situacija nego što je bila kada smo se javili prvi put. Autobus koji se pokvario, koji je bio na početku Mekenzijeve ulice, sada je uklonjen, tako da tamo mnogo bolje cirkuliše saobraćaj u delu Slavije nego što je to bilo pre nekih desetak minuta. Ali kažem, i dalje zaista velika saobraćajna gužva i na centralnim gradskim ulicama, na autoputu, na svim mostovima. Tako da i savet iz uprave saobraćajne policije, zato što je klizavo i zato što je ovoliko velika gužva, za strpljenje, jer zaista to je ono jedino što nam sada treba. Olja. I treba, Sanja, jedino što nam preostaje, čini mi se. Hvala ti. Kada kažemo spoj tradicionalne muzike i savremenog pristupa produkciji uz emotivno izvođenje popularnih etnopesama, možemo da naslutimo da je reč o Bilji Krstić i Bistriku. Ona je gošća Beogradske hronike, a povod ne može biti bolji, novi album. Biljo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, evo jedva od ove gužve, upravo koje je bilo reči, stigo. Ili ste stigli na vreme ili ste imali dosta sreće. Evo, album ste tek promovisali, odabrali ste naziv Biljur i kritika kaže da je to posle nekog dužeg vremena prva konceptualna ploča. Dobro, nije ploča u formatu, ali šta to znači? Pa, pre svega, ceo ovaj album, evo ja sam ga i donela da vidite, ceo ovaj album je u stvari posvećen ženama, hrabrim ženama, ženama koje su se u ono vreme, nekada davno, borile i izborile za prava, pravo izbora. I negde su prkosile svim onim nekim zakonitostima iz tog doba. Ono što je jako važno... Ali uspešno. Vrlo uspešno. Samo što su same ove pesme u stvari, naravno, ljubavnog karaktera i uglavnom su pesme sa tužnim završetkom. Ali to tako obično u ljubavi bude. Zbog čega biljur? Šta znači biljur? Biljur je gorski kristal, ali biljur ima, sada recimo... Kao dragulj, samo gorski. Tako je, tako je. Mogu bi da ima razna neka značenja, ali meni se dopalo zato što sam u jednom sonetu Saše Mićkovića, našeg pesnika, pronašla da je biljur isto i oznaka za izvorište, a Bistrik jeste izvorište. Tako da se sve lepo uklopilo i baš sam srećna što smo negde zaokružili celu ovu priču, sada posle 20 i nešto godina. I evo šesti album po redu. Dakle, nismo mi baš od onih koji izdaju album, objavljuju album svake godine ili svake druge, ali s obzirom da se bavimo ovom vrstom muzike, nekako ona zahteva i malo neki taj sporiji hod, da kažem. Tako da, obično, mislim, objavljujemo albume, u početku je to bili češće, na 3-5 godina, kasnije, sad poslednjih godina, pa prošli i 7 godina od poslednjeg albuma. Ali nisu ovo pesme koje se istroše, potroše, ovo su pesme koje su večne. Koje ste pesme odabrali, zapravo koliko ih je i da li su to neki novi aranžmani, da li je to neki drugačiji pristup, šta da očekujemo? Pa evo ovako, ima tačno 9 pesama. To su pre svega pesme. Prvi put na albumu smo u stvari stavili pesme i neke poznatije. Obično Bistrik je taj koji prvi put tonski zabeleži neke stare tonske ili notne zapise. Ja sam imala želju da na ovom albumu u stvari sve te neke pesme koje do svih ovih godina u stvari nekako nisu našle svoje mesto na prošlim albumima, ili nisam ja umela dobro da ih otpevam pa nisam bila zadovoljna. Ima vremena. Da. I tako da, evo, našli su konačno svoje mesto na ovom divnom biljuru i drago mi, tu su pesme, naravno Niška banja je tu, pre svega pesma iz mog rodnog kraja, iz mog zavičaja, i često to pričam kako su Nišlije u
uvek me pitale, pa dobro, gde je jedna niška pesma? Po Bogu, pevaš sve pesme, kamo neka niška. Tako da sam odlučila, naravno, da Nišku banju snimim i to smo uradili zaista u potpuno jednom drugačijem aranžmanu. Aranžman smo radili Miki Stanojević, Nenad Vasilić, kontrabasista, inače moj Nišlija koji živi u Beču, i ja. Ja sam vokalni aranžman radila. Uradili smo i ovaj divan spot. Evo, ja virim ovako, divan je spot. Moram da vas pitam za jednu pesmu, Bolna ljuba, bolna leži. Nedavno je Milan Vasić, glumac u okviru kosovskog ciklusa, otpevao tu pesmu i snimio divan spot. Pa nam je gost bio Ljubiša Pavković, isto se opredelio da izvede tu pesmu uživo, a kažu da je jedna od najtužnijih. Zbog čega ste vi odabrali tu pesmu? Ja moram priznati da sam je prvi put čula pre godinu i po dana. I jako mi se dopala. Slušala sam naš narodni orkestar, je to sa Ivanom, pevačicom iz Vranja, uradio. Iako mi se to dopalo. I prosto to je neka pesma koja po kvalitetu, da kažem, negde i odgovara Bistriku, a i po emociji meni negde, tako da sam baš poželjela nju da stavim. I umeđu vremenu, pošto Bistrik toliko dugo snima, mi već 2 godine snimamo album, naravno, desilo se i to da su drugi pre mene snimili. I svako je imao neki svoj pečat. To je sasvim u redu. Pesma nekako to zaslužuje i ko bi rekao da emocije vide u istom paketu. Recite mi samo, isplanirali ste turneju, pretpostavljam, odnosno promociju albuma tokom leta, to ćemo naknadno sve čuti, ali bit će. Da, da, svakako. Pa evo sad u toku je u stvari sve to, sve te neke gradove koje želimo da obiđemo, neke smo već i zakazali. Evo sada već 24. juna smo u Čačku. I bit ćemo i u Podgorici, bit ćemo i na Durmitoru, na jednom divnom festivalu Todo Mundo i tako. Sada da ne nabrajam sve to. Leto kao stvoreno za festivale, mi ćemo svakako to da ispratimo, slušat ćemo i uživati u vašim pesmama i ovim i onim prethodnim. Veliko hvala što ste bile gošća Beogradske hronike. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama i slušati deo ovih pesama. Hvala vama na poziv. Bilja Krstić bila je naša gošća. I svako briga svoju brigu. Istekao je rok žalbe na preliminarnu rang listu za upis u predškolske ustanove. Konačne rang liste primljene dece u predškolske ustanove grada Beograda biće objavljene 24. juna. A evo koji su važni datumi i brojevi za roditelje ovih mališana. U beogradskim vrtićima ove godine mesto traži skoro 18.200 mališana. U državne predškolske ustanove moći će da se upiše malo više od 14.000. Odmah nakon izlaska preliminarnih lista, roditelji su imali mogućnost putem e-uprave da podnesu zahtev za odbijenicu. Grad Beograd i ove godine refundira boravak dece u privatnim vrtićima, odnosno ove godine omogućeno je refundacija od pune ekonomske cene, odnosno 28.140 dinara. Ovom pomoći grada Beograda zaista su roditelji zainteresovani za boravak dece u privatnim vrtićima, jer mislim da u velikoj meri pomažu roditeljima finansijski da bi deca mogla da dođu do privatnih vrtića i na kraju krajeva i politika grada jeste da se sva deca koja konkurišu za vrtić smeste u vrtiće. U Beogradu ima 17 predškolskih ustanova i 452 privatne vrtića. Cene privatnih kreću se od 250 do 600 evra. Što se tiče cena, prošle godine jeste su u septembru menjale cene, a za ovu godinu možda neki sporadični slučaj ima koji nisu to učinili u septembru, pa su onda tokom godine povećali cenu vrtića, ali za sada nemam nikakvu informaciju. Prema podacima Sekretarijata za upravu, ove godine u vrtićima je bilo oko 74.000 mališana. Od jeseni kapacitet vrtića biće proširen za 20%. Ipak, za pojedine se uvek traži mesto više. Svake godine interesovanje je veliko za preškolske ustanove, kao što su 11. april Novi Beograd, dr. Sima Milošović u Zemunu, preškolska ustanova Čukarica, preškolska ustanova Boško Buha Palilula, preškolska ustanova Čika Jova Zmaj Voždovac. Konačne rang liste primljene dece u predškolske ustanove grada Beograda biće objavljene 24. juna. Problem sa stajalištima za turističke autobuse traje, kažu turistički radnici, već 15 godina. Prava je sreća što na nebezbednim i nelegalnim stajalištima za to vreme niko nije stradao. A da li smemo da se oslanjamo na sreću kada su u pitanju ljudski životi?
Kao i svake godine do sada, pred odlazak na put, putnici se pitaju da li će opet morati kofere da vuku do nepristupačnih, improvizovanih, a neretko i nebezbednih stajališta. To je problem koji egzistira, ja mislim, više od 15 godina. I dan danas nemamo mesta odakle bi turističke autobuse mogli da polaze, osim autobuske stanice koja je u rekonstrukciji, dakle nema ni dovoljan broj mesta. Čini mi se da nekako nadležni ne znaju koliki je obim uopšte tih turističkih, vanrednih turističkih polazaka. Upravi saobraćajne policije kažu da postoji velika razlika između turističkih autobusa i autobusa za prevoz putnika u inostranstvo. Grad Beograd je odredio lokacije i uslove koliko dugo mogu da se zadržavaju turistički autobusi. Jedno od stajališta je kod muzeja Jugoslavije, gde je dozvoljeno zadržavanje do 180 minuta. Ipak, kako u ovom periodu ima više polazaka za inostranstvo, mnogi prevoznici ovo stajalište koriste nepropisno. Kada govorimo o prekršajima, možemo govoriti o dva prekršaja. Pre svega, jedan je, recimo, prekršaj parkiranje po zakonu o bezbednosti saobraćaja, član 66, kada su autobusi parkirani na mestima gde ugrožavaju ili ometaju protočnost, i kada govorimo o narušavanju komunalnog reda, pre svega treba reći da je to odluka o komunalnom redu, član 23, koji praktično govori gde nije dozvoljeno parkiranje na javnim površinama za koje je zadužena Skupština grada Beograda. Do pre tri godine parking kod Laste bio je mesto sa koga su kretali autobusi. Međutim, od njega su turističke agencije odustale jer je velikom broju putnika bio problem da stignu do ovog mesta. Parking kod Sava centra takođe je bio improvizovana autobuska stanica. To je bilo, da tako kažemo, divlje mesto za polazak. Dakle, nikada to nije bilo zvanično mesto za polazak. Niti je grad bilo kada odobrio da to mesto bude mesto dakle kreću turistički autobusi. Jednostavno, ljudi su se snalazili, pa možemo da vidimo da na autokomandi ispod samog mosta, na autokomandi, gde je redovna stanica za gradski prevoz, da tu staju određeni prevoznici i tu preuzimaju i puštaju putnike. I vrlo često vidite da ljudi sa koferima prelaze preko autoputa. Bilo je pokušaj da se organizuje stajalište kod Beogradske arene, ali to nije dugo trajalo. Zatim je parking kod sportskog centra Milan Gale Muškatirović služio za polazak autobusa. Ali, iako obezbeđen i bezbedan, kada padnu velike kiše poput današnjih, put do autoputa postaje neprohodan. Trajno rešenje još se čeka. Možda će ga doneti završetak rekonstrukcije autobuske stanice na Novom Beogradu, na kome bi trebalo da bude obezbeđeno 17 parking mesta za prijem putnika. A možda i ovom pričom doprinesemo da se nešto promeni na bolje. Naša dežurna ekipa je čitavo popodne provela na beogradskim ulicama. Sanja, da li ima još negde problema zbog kiše i šta kažu meteorolozi, kakvo je veče i kakva je noć pred nama? I dalje velike saobraćajne gužve na ulicama glavnog grada i evo, sada će moj snimatelj da vam pokaže. Mi smo sada blizu Slavije, znači pomeramo se, počelo je da se pomera, što bi se reklo, mic po mic, ali je bolja situacija. Meteorolozi najavljuju kišu tokom čitave noći u glavnom gradu i kažu da će biti promenljivog intenziteta, da je moguće da će još biti onakih pljuskova kao što smo mogli da vidimo oko 15 časova. Za sada kiša sitna pada u glavnom gradu, ali dalje klizavo, budite oprezni ako ste u saobraćaju. I samo moram da napomenem, dok smo prolazili sada pored stajališta, autobuska stajališta su puna. Neki su se ipak odlučili, kažem, da idu peške, da ne čekaju javni prevoz, dok oni najuporniji čekaju i dalje javni prevoz. Olja, toliko sa beogradskih ulica. Hvala, Sanja. Jeste velika gužva, ali ne može da nas ugrozi poput poplava kakve se dešavaju, kakve su se dešavale, tako da samo malo strpljenja. Poštovani gledaoci, vama hvala što ste bili uz Beogradsku hroniku. Ostanite uz program RTS-a. Ja vam želim prijatno veče i doviđenja.